Ja generalno sam prilično inertan čovjek u smislu da ja sam da kao da smislim pa da to napravim neku akciju da tako nešto putujem, to mi ne bi palo na pamet. Da. Ali u isto vrijeme sam sklon svakoj avanturi kad mi neko predloži i kad neko kaže ajde hoćeš, ja kažem hoću Da, i šta god da mi daju tako, meni je to super. Tako da to da se ide tamo na drugi kraj sveta, na pustoć, pa to mi je odmah bilo super. I kao ovo ti momentalno sam bilo, pristupio, ma naravno. da, sjajno, sjajno. Hoćete raditi nastavak možda, ne? Ne, ne, A, neću, ne? neću. Pa neću, zato što Sve si dobro. da budem iskren, više im ne trebam, zaista. Dobro. Jer to zaista, to je reditelj, im treba tako neka vrsta reditelja, im treba za prvu sezonu, posle im ne treba ni za što. Zaista, nema smisla da, i na sve to ja sam im ogroman trošak, da se razumemo, i Pa da. apsolutno je neisplativo plaćati mene skupo kad im ne treba. Dobro, pa da, jasno. Što Jednostavno. jednostavno, Vrlo, jedno, vrlo. jasno i iskreno, ali tako? E sad, Da. Mrtav vladan je film koji je vas onako, bez obzira, bilo što čini mi se da napravite, uradite, ali opet vas nešto Mrtav vladan prati, onako čini mi se... Pa to, ko bend što prati prvi album uvijek. Evo Pa to je tako? tako, pa normalno, To da. je interesantno. I Pa. sad me zanima jedna stvar. Da li vam je uopšte, i dok ste pisali scenariju, i dok ste radili na filmu, da li ste uopšte imali ideju tu da će i dan danas da se rečenice iz filma prepričavaju i da ljudi vole? Jeste imali tu negde? Ne, ali mogao sam samo da se nadam. Znači, Dobro. mogao sam, nije mi padalo na pamet, ali onako, mislim, padalo mi je na pamet, ali to vam zvuči onako kao što svakom pada na pamet, ne znam da dobije Oscara, razumeš? Da. Znači, padati na pamet bilo bi lepo kad bi neko dobio Oscara, ali zato što to nema šanse nikakve, razumeš? I onda ne razmišljaš, naravno, o to. Dobro. To je, kad bi sad radio sljedeći film i rekao, sad ću ovaj radim film za Oscar, nema teorije, mislim, Da. nema šanse da dobijete Oscar. Tako je glupo. Tako sam ja razmišljao. Bilo bi lepo kad bi se to prepričavalo, ali sam mislio da nema teorije. Da. Na moju veliku sreću ima teorije. Ima. I Tako te kako da, vole ljudi taj film znam, hvala. i dalje ga gledaju ponovo. I čini mi se Jest. kad je ljudi, ima neki ljudi koji gledaju po 5, 6, 10 puta film i nikada nijem dosada, ni mogu gledati non stop, a to je negdje čini mi se i podsjeća me i na maratonce trče E, počasni pa film i to je ko to to. tamo To, to, peva je, i... to, je, to je ta stvar. To je kako bih rekao, ja bi jako, moja najveća želja bi bila upravo kad bi me tamo postao to što su maratonci kod tamo peo. Mislim, i ja lično mislim da ne može da im se približi, ali kao ako neko misli da može, super, meni je drago. Tako. To ću da kažem da ste tačno pomenuli stvar koja je super. Mislim, stvarno je onako, Da, to su interesantno. legendarni Pokazat će filmovi. vreme kako će Pa biti, to, jel? pokazat će vreme i to bi bilo lepo. E sad, koliko volite da eksperimentišete, može se vidi to i da ste se bavili, čini se, glumom. I sad ja onim po podacima... To sam, mislim, to sam činio, mislim, kako bih rekao, to je ono što sam pričao o avanturi. Zovu me E, ljudi i kažu, upravo. ajde glumiš, kažem, ajde. Ali svakom od tih ljudi sam rekao, i Milutinu, i Gorčinu, svima sam rekao, ljudi, nemojte mene zovete, ja to ne umem. Ja stvarno ne umem, ja mogu samo da dođem da mi kažete neke rečenice da ih izgovorim. Ja ne umem sad da ja sad, ono, kako bih rekao, da se ubacim u stanje, da se pretvaram da sam nešto što nisam. Nema teorije. Oni su rekli, ne. Ti kao uđi i samo izgovaraj te rečenice tako kako misliš. Rekao, dobro. Vidiš, to je interesantno, Na ali hoću cukaš kažem, to je te. TV serija Lisice, Munje, Zemlja istina, ljubav i Da, i slobode. Raši isto, Je da. li tako? Dobro, ali mislim, s tim da ta, kako bih rekao, kako se zovu, ovo Rašino Munje, to je pojava, to je inače fora, pošto je Raša tako, ono, i to je meni bila čast, prosto jer sam znao koga je sve zvao. Znao sam da je zvao Basaru, da je zvao, ne znam, tako neke razne ljude da se pojavljaju, da je zvao Duleta Savića, da je zvao, ne Da, znam, da. tako neke ljude. I onda kao, ajde ti, naravno, hoću. Šta to, sedim, telefoniram, nemam ja sad tu nešto da glumim, da igram, neko, Da, kao da, se, da. to je kao pojava na žurci. E sad, kod Milutina je već bilo ozbiljnije i kod Gorčina, tek kod Gorčina je bila onako, znaš, ozbiljno, kao to sam, ono, ozbiljno su me tretirali kao glumca. Ja bih to onako, ja Dobro. sam sebe za glumca nikad u životu ne bih. Volim da se pojavim u svojim filmovima i Dobro. pojavim se u svakom, Dobro. ali kao statista. Nikad ono nešto da igram, Da, taman posla. statista sa zadatkom To. u trećem planu, jel? Ponekad i u prvom. A nekad je u Pa prvom, ne, da. u Mrtav vladan je Da, mjesto pred Deus Ex Machina, dođem pa ubijem glavnog negativca da ga ma. sklonim iz filma. Odlično, odlično. E sad, ono Tako. što je meni možda zanimljivije bilo, jeste fudbalski komentator na srpskom Eurosportu i Areni. I sad, otkud to? Slučajno. A i to je slučajno bilo. Ne, potpuno slučajno, naravno. Mi smo, i moj kum Peđa i ja smo, koji pričamo zajedno tamo na tom Eurosportu. Na Areni radim sam, ali možda ću mi tamo zajedno, vidjet ćemo. U svakom slučaju,
Nas dvojicu su zvali naši drugari, pošto niko nije teo da radi kao dvojac, odnosno da budu dvojica, sad ih ima, ali tad kad su počinjali, kao su svi valjda hteli solo, zbog para, otkud znam zbog čega, jer se dele pare, jel? Pare su jedne i sad ako radiš sam toliko, ako radiš sa još nekim, onda pol. I pošto nas dvojica, ni jedan ni drugi nismo profesionalni sportski komentatori, živimo od potpuno drugih stvari i samim tim nam pare nisu toliko bitne od tog posla. Onda smo prihvatili, jednom je bilo, mislim, počeli smo s fudbalom, naravno, jer je bila ideja kao gledamo fudbal i onako kući i sad pričamo to isto, samo bez psovanja, na nekom drugom mjestu isto gledamo te iste fudbale i samo još neko plaća za to. I to mi je super bilo popuno, rekao, odlično. Znaš, i našim ženama je tek bilo izvrsno. Da ne gledamo kući, nego ideš, pa ne, ne, super, da se ne deremo kući, nego se deremo tamo negde drugde i kao je odlično, razumijem. Kako izgleda ovo što taj rad? Kako izgleda komentarisati nešto, a imati u vidu da vas ljudi slušaju i da vrlo morate pašljivi da budete šta pričate i da ono što kažete da nešto i ne kažete, opsujete ili ne znam. Pa ne, naravno da ne smemo te stvari da radimo. Mislim, ne bi ni radili, naravno, ali ovo... Morate nekako, čini mi se onako, ako ste strastveni u tome, ako strastveno to volite, vrlo morate da budete kontrolisani. A ne moram. Realno ne moramo i zabavno je čak gledalcima kad nismo kontrolisani, znaš. Jer prosto pričamo normalno i ljudi prepoznaju nekad da to pričamo normalno i to onda okej, da pričaš kao da si kući, tako da nije ono... Naravno, ne koristimo neki sad žargon, nešto, jer bi bilo bez veze, nego govorimo što književnije možemo. A opet, valjda svima dosta, znaš, sportski novinari imaju onako neke fraze koje jako vole da ponavljaju i često se dešava da budu isti. I onda mi to naravno izbjegamo, pošto nema potrebe, ne govorimo tako i onda ne trudimo se da budemo, kako bih rekao, poetični u tom smislu, da kažemo, ne znam, ono... najvažnija sporedna stvar na svijetu. Znači, tako je neke stvari. Dobro večer, prijatelji fudbala i te stvari. Trudimo se budemo normalni i kao prirodni potpuno i to je sasvim okej. Naravno, među vremenu smo, kako bi rekli, savladili te profesionalne tehnike, pošto već to radimo 2-3 godine. Dobro. I onda smo sad skoro smo profi, onako znam. Sve znam. Odlično. Pa da. Puno hvala što ste odvojili vreme za Art televiziju. Ja pozivam gledalce, dakle, čitajte Phantom Tramvaj, je li tako? Da, i gledajte sve što ja budem izbacio u sljedeći. I sve, naravno, gledajte sve od mog gosta. Upravo što smo pričali, gledajte i pratite njegov rad. Hvala puno što ste odvojili vreme za 30 minuta. Puno sreće u svemu što radite. Hvala. Pošto nam gledalci, gledali ste još jedno izdanje emisije 30 minuta. Dakle, za sve vaše predloge, sugestije, kritike, a možda koga biste volili da vidite u ovoj emisiji, to možete uraditi putem Facebooka, dakle Daniela Čas Show. Za sve one emisije koje niste pogledali, a želite, to možete uraditi putem YouTube-a, dakle Daniela Čas 30 minuta. Hvala vam što ste bili sa nama, ostanite uz Art, laku noć.